Dobar dan, dobrodošli u moj novi video. Beograd, Dorćol, prvi radovi, znači kao što vidite ono što sam već najavljivao pre jedno mesec dana, na samom uređenju kompletne zelene površine. To je ono što sam ja ranije najavljivao, linijski park. Kao što vidite ovde, iza mene radnici polako postaju, ovo je prvi deo, prvi početak. Ovaj deo, razdelna linija, od K distrikta, zgrada, pa na vamo, to je put. Znači kojim će se ulaziti u prvi deo. Znači to je prvi deo ovog kompletnog, znači, linijskog parka. Ono što je vrlo bitno, to je da već ranije ste videli da sam najavljivao da će biti urađene još dve trake koje su već urađene. Sa strane kad distrikta rade se kanalizacija i tako dalje i tako dalje. I tu će biti naravno vraćene, verovatno, mislim video sam negde u nekom nacrtu da bi trebalo da bude 4 trake, što je dobro za Dunavsku ulicu, jer onda bi se rasteretio saobraćaj u ovom delu. Vidite da radnici naporno rade, postavljaju sve, bulevar, jedan deo bulevara, kako je, sad ćete vidjeti, je polako već završen. Ono što je najbitnije je u svemu da će to vrlo, vrlo brzo krenuti u dalju realizaciju. Ovo je prvi deo i početak tih velikih radova. Hvala vam puno, hvala na komentarima, zapratite, lajkujte, ostanite na istom mestu, idemo da vam pokažem još mnogo zanimljivih stvari. Evo ovako, vraćamo se, znači, na šetalište, ja volim da kažem to bulevar popularno. Ovde su majstori bili vredni, kao što vidite, već su uradili veliki, veliki deo. Ja mislim da ovde ima prilike jedno 150 metara šetališta koje je do sad završeno. Preko puta vidite zgrade K distrikt i one polako već završavaju. Još jedno sprat, dva, i dobijaju punu svoju visinu. Ono što je najlepše u svemu ome, to je naravno zašto će sa ovim prelepim drvećem bulevar poprimiti svoj prelepi, prelepi oblik. E sada, idemo ovde da vidimo šta se dešava, pošto nisam prolazio odavno. Vidimo da su neke šine i dalje tu, da to još nisu uklonili, međutim vidim da su tamo u daljini neki radovi, obići ćemo i to. Sve danas obilazimo što se tiče ovog dela. Evo ovako, sada vidite, veliki polukrug je napravljen kod samog stadiona i kod kafane popularne Gaučosi. Malo je udaljeno to, kao što vidite, od stambene zgrade. Radovi se nastavljaju, danas je Beograd 32, trenutno. Idemo dalje. Ono što bih htio samo da dodam u moju priču koju malo pre nisam uradio, to je da je materijal što se tiče samih kocki, kao što vidite, samih blokova, odličan je materijal, zato što je rezbaren, tako da, kako kažem, nije glatak, nego su neravnine. Znači, vrlo verovatno kad pade sneg ili kad nešto, neće to biti sporno sa nekim velikim proklizavanjima i tako dalje, što je odlično za ovo šetalište. Idemo dalje. Ovde vidite, dosta zemlje je iskopano, radi se trenutno na postavljanju kanalizacijnih cevi i svega ostalo. Ovo je prvi deo radova, ove težine naravno na ovom delu. Ovaj deo pruge će poslednji biti uklonjen, kada to budu dozvolili, kažu, uslovi, vidjet ćemo šta to znači. Thank you.
Evo odavde kreću radovi od 25. maja. Kao što vidite, ovde je već isečen beton, tu se trasira put da bude povezan, znači, na kanalizacionu mrežu prema samom sportskom centru. Obimni radovi se tek očekuju. Vidite dakle idu radovi. Odavde od Dunava pa na dole. E sad, zašto sam stao ovde, na Dorćolu? Zato što kreće kišna kanalizacija i sve ostalo. Sa izlivom piše u Dunav. Sa zaštom izlivom u Dunav. Tako piše, da znate. Znači, kolektor se radi od dole, odavde ide direktno i prolazi iza 25. maja. Spušta se polako dole prema Tadeuša Kosciuškog, prema Dunavskoj ulici i ide, znači, do samog Kalemegdana. To će biti cevi koji će biti povezane do Kalemegdana. Ono što je vrlo bitno, taj deo, znači ta kišna kanalizacija se ostalo, kada bude završen deo Veliko Selo, kompletan kolektor, on će biti nastavljen odavde, ispod Pančarskog mosta i onda ništa više s ove strane neće biti u Dunavu. To je vrlo, vrlo bitan jedan deo, zato što se sve onda izliva. Znači, imamo od Savskog trga, kompletan deo će ići prema ovom delu do Tadeuša Kosciuškog Dunav i onda posle toga ide do Velikog Sela. Znači, nema više izlivanja ničeg u Dunav. To je ono o čemu smo ranije govorili, o zaštiti ekosistemu i svemu ostalo. Bravo, bravo što se i na ovome radi. Idemo dalje s tim. Dodajemo, vidimo to planu na Dorćolu. Kao što vidite i objekat koji će biti renoviran. Navodno će tu biti premešten muzej Nikole Tesle. Vidjet ćemo kako će to sve da izgleda. Trenutno prelazimo preko pasarele koja povezuje, znači, iz Cara Uroša ulica i dole prema donjem delu Dorćola. Došao sam gore da vidimo samo kako napreduju radovi, da li nešto novo ima kad se pogleda sa visine, naravno. Ovde trenutno vidimo da je sve ostalo isto, šine su složene kao što su i bile, znači ovde se
Nije uradio, znači jedna pruga je ostala kao i u donjem delu. Niko mi nije objasnio zašto, kažu kad uslovi dozvole. Eto, to je taj deo. Ovo je budući deo linijskog parka. Prelepo će biti kada se završi, naravno. Evo, i odavde možete vidjeti, isto se kopa, znači povezuje se na mrežu vodovodnu. Radovi po čitavom gradu. To bi bilo to za danas. Nadam se da ste zadovoljni, ja sam, verujte mi, jako zadovoljan sa svim ovim što sam video kao neki početak zvaničan tih radova. Vrlo mi je drago što će ulica imati 4 trake, što je Dunavska bila jedno slepo crevo za krčenje i tako dalje, tako dalje. Što se tiče same zgrade, snage i svetlosti bivše termoelektrane, to je da će ona biti drugačije preuređena od nekog prvobitnog plana, tako je barem pričano. Još uvek se ništa ne zna, dok ne budu počeli raditi, ne mogu vam govoriti, jer ne volim da pričam unapred, ali ja nisam znao da je Luka Beograd prodata davno i taj deo, to je prodato već ima 6-7 godina, ako ne i jače. E sada tu neki investitor planira neke hotele, molove, stambene objekte i tako dalje, i tako dalje. Kako će to sve biti, kako će sve ići, ja stvarno nemam informaciju. Dok, kažem, ne bude videli prvi početak radova, do tada ne mogu da vam kažem ništa, jer ne verujem nacrtima, evo opet je promenjen neki nacrt. Eto, to je to. To je bilo to za danas. Hvala vam puno, hvala svima na podršci, hvala što zapratili moj kanal. Ostanite na istom mestu, uvek za vas najnovije informacije. Vidimo se sutra, naravno. Prijatan dan i čuvajte se ove vrućine. Prijatno. Za kraj, zgrada u kojoj je sniman kultni film Opisani.